Akademsko pozorište Studentsko-kulturnog centra Univerziteta u Nišu u svojoj dugoj istoriji beleži mnogobrojne uspehe. Osvajalo je nagrade na mnogim festivalima širom sveta, ali čini se nekako da je poslednjih godina nastupilo zlatno doba niških akademaca. Ansambl broji preko 30 mladih i talentovanih glumaca. Među amaterima koji krajnje profesionalno pristupaju radnim zadacima, uvek ima i mladih školovanih profesionalaca. Marko Đurić, mladi reditelj, jedan je od njih. Prošle godine je diplomirao pozorišnu režiju u klasi profesora Egona Savina na Beogradskoj akademiji umetnosti. I komad Art, koji je postavio u Niškom akademskom pozorištu, njegova je treća pozorišna režija. Pa naravno, svaka predstava, prvo, što je nužno za svaku predstavu, je glumac. Mislim, bilo je prošle godine, mislim, na Bitefu nekog eksperimenta bez glumca je bila predstava. To naravno nije dosadno, to samo nema nikakvu emociju, a pozorište mora da bude sabijeno od emocije, samo to ga ističe u odnosu na druge umetnosti, književnost, na film, jer ta emocija živa. Režirao se u Beogradu Kovačevićev tekst, TV dramu koju sam ja malo adaptirao, Zvezdanu prašinu, režirao sam sad Art i u narodnoj sezoni režiram sad u akademskom taj ženski orkestar. Da, to stvari je ženski kabare koji... Radni nastav ženski. Tako je. Beogradu sam radio sa profesionalnim ljudima koji su obrazovani glumački, ali neobrazovani pozorišni. A ovde sam imao skup ljudi koji nemaju nikakvo glumačko obrazovanje i imaju iskustvo pozorišno iz akademskog pozorišta. Oni najviše volje imaju da razmaštavaju pozorište, jer oni nemaju ništa u svom prediskustvu što je dobro, što je loše. Sve što je maštovi, to je dobro. Sve ovo, slike, scenografija, kostimi, gluma, sve je to element koji sačinjava predstavu. Oni su tako maštoviti da meni, prosto meni bude drago da igram s ljudima koji ne trebaju, to je sad paradoks, oni koji završavaju neke akademije glumačke, onda se sami sebe nazivaju glumcima, ništa nigde ne glume, mislim, to je paradoks, oni imaju više za sebe uloga nego neki ljudi koji su završili ozbiljne akademije. O komadu, o predstavi i ansamblu govorit će sad već pravi bardovi scene akademskog pozorišta. Gospoda glumci Milan Marković, Marko Rašić i Branislav Filipović. Jedan modern tekst, glumci su mnogo dobri, ja ih znam. Svakako nešto što treba pogledati, nešto što u ovom gradu nije bilo do sad, nešto novo, lepo, interesantno i evo ja već pozivam ljude da dođu i sledeći put i tako. Već radimo pod povećanim brojem obrtaja ovde i čekamo da nam se plafon zruši na glavu prosto od siline ili talenta i od naše želje. Koliko mi znamo, traga se za novim prostorom, mislim da je i nađen, samo naravno u zemlji u kojoj živimo ili u sistemu u kakvom smo, uvek su problem ili financije ili neko F odeljenje koči, uvek postoje kočničar, jer nadamo se da će uskoro to i biti, ne samo zbog nas, već i zbog onih koji dolaze, koji zaslužuju sigurno i veći prostor. U poslednje vreme nešto forsiramo nove predstave koje su izašle u zadnjih godinu dana. Ovo pozorište, pa može se tako reći, procvetalo i za godinu dana, znači ne u okviru jedne sezone, nego u okviru godinu kalendarskih dana, smo izbacili 6 premijera. Trenutno imamo Zero, dalje imamo Pljačku 3. maja, dalje tu je, kao što smo sve spomenuli, Art, imamo Beogradsku trilogiju i Bliže, to je već jedna stara predstava, maratonska predstava koja je već tu dugi niz godina, ali kako kaže publika, svaki put kad je ponovo odgledaju, nalaze neke nove momente, sve se više ljudi pronalazi u toj priči koja je jako interesantna i jako zamršena, tako da eto, to je otprilike što se tiče repertoara. Svakog utorka i svakog četvrtka igramo od 9 sati predstave, tako da na kraju kraja više nije ni bitno koju predstavu igramo. Svi su uglavnom dobro zabavili i treba da dođu.